rozu i jaknu. Imam ovde neki tajni poklon. Jel imate neki napitak, bilo šta samo da je roze? Jel deluje malo kao klovan? Mogu malo da fejpnem? Danas živimo život u Roze Boji. Kao neki klinac izgledam, znam. Jedino što nisam izabrala su čarape, tako da ih biramo zajedno. Imamo ove čarape, Stitch, gledajte koliko su medene. Imamo ove nežne roze, nežno roze. I sad ne znam koje su bolje, dolke biraj. Ove? Pa meni su bolje ove, jer mi se uklapaju baš u streverku. Novki, izvini. Ja ne znam na koji način vi obuvate čarape, ali ja obuvam ovako, znači bolesno, ono, 17 pokreta mi treba. To je to, sad smo full rozi. Kako je dobro, brate, ali fore što ja ne volim toliko rozu boju, zato se osjećam čudno. Imam i ove roze naočare koje bi mi realno dobro došle, ali nećemo sad naočare jer malo je napolju minus. Znate što je još problem? Što ja nemam rozu i jaknu, a morat ćemo da imamo da kupimo nešto da jedemo, nemam pojma šta ću danas jesti. Hajde da vidimo da li ima nešto se jede u frižideru, pa ćemo da vidimo kako ćemo napolje, treba nam neka jaknica. E, ovaj telefon ne znam kako ću da držim jer je beo, ali kontam neću danas i da ga koristim, ono, bit će mi u džepu. Ili zapravo mogla bi da stavim barem neku rozu pozadinu od kad su dodali ovaj update na iPhone-u. Možemo, šta radim bre ovo? Eto, ja ne znam da koristim. Evo ga, neki rozi efekat, save as wallpaper. Ja sam na parfem skroz zaboravila. Imam par parfema ovdje, ali ovaj put ću morati da uzem ovaj rozi koji mi je malo ostao. Vidi se da je roze. Miriš na neku vanilu, ne gotivim ga toliko, ali challenge je challenge. Imamo i ovaj dezodorant. Inače, ja sam spremila patike koje sam oprala za ovaj video i koje imaju malo na sebi roze, ali ja druge nemam. Bukvalno imam sve crne i plave, njih ćemo koristiti. Koristiti, nositi! Inače, palo mi je na pamet da zavirim u sobu Novketove sestre da vidim da li ona ima neku rozu jaknu ili prsluk. Jeco, ako ovo gledaš, nemoj da se naljutiš na mene, molim te, challenge je u pitanju. Gledajte koliko je njoj lepa soba, znači jao, ono, prelepa joj je soba. Ja ne znam gdje nje mogu da stoje jakna i proverim od početka. Pf, ovdje su samo bluze, duksevi i sve. Ovdje su... Gledajte ovo! E, ja ne znam, da li je ovo meni taman zapravo? Moj, jeste sigurno. Ma ljudi, ja ovo njoj moram da uzmem. Kako mi stoji? Dobro, znam da nije dobro, ajde, bez vređenja. Preko što krenemo, bio bi red da zavarimo malo u frižider, da vidimo da li zapravo ima nešto roze, jer znam da je svaka druga stvar suhomesnata roza. Da vidimo šta imamo ovdje da je roze. Imamo ogromnu slaninu! Ljudi, ja mislim da je ovdje challenge gotov sa hranom, ovo ćemo jesti ceo dan. Imamo ovo nešto. E, pa ovo je ova šunka. Možemo da napravimo i neki sandvič. Evo i salama je roze, šta god uzmeš je roze. E, pa imamo i viršlice, vidi. Više mi je roza, a ova šunka od viršli. Pa zapravo isto. Dara, imamo i viršle. Znači ću ja ipak ovu slaninu ako bi zagusti. Da uzmemo neki hlebić. Koji hleb je roze boje, samo ti pitam. Zamislite da je ovo hleb, jer hleb nije roze boje. Ovo je moj sandvič za danas. Mislim, ovo nije ružno, ali ja želim hleb. Brate, mogu malo hleba da uzim, mogu malo da fejkujem? Ne. Stoji neki rozi hleb, sem neki krofni. Ovo nisu hleb. Novke unutra, otvori mi! A ruke nemaš, a? Meni u jakni hladno, a ne tebi u tom, brate. A, jel ovo benzinac ili dizel? Dizel. Kako znaš? Pa ja se razumem u kola, nema ti mnogo da misli. Vidite ovo, kako imamo kamericu sada. Bravo, Novke. Ja ne znam da se ja sad vidim, ovo je prvi put da ja ovako držim ovu kameru. Evo ga, Novke ovdje vozi. Da se Novke vidi, da se ja vidim, nemam pojma. Kako Novke kruzira ovdje? Evo da se treba da dam migavac zato što je kružni tok, ali ja sam budala. Ajmo sad, parkiranje. To najviše mrzim. Nije, to je Novketov omiljeni deo. To je Novketov najgori deo zato što Novke ne zna da se parkira. O, baba se ovdje naljutila, moj Novke ispravlja auto. Pozdrav, brat. Ćao, ćao. Idemo sada da nabavimo neke sokove, nešto, bilo šta što je roze, jer ja ne znam šta ću danas jesti. Sem onoga što ste malo previdjeli, oni sandvič, ne ponovio se. Idemo sad da kupimo nešto zanimljivo. Jel deluje malo kao klovan? Aleksandre, morat ćeš ti da nosiš ovo jer je crveno. Evo je fantica. To može. Znači, roze je jedno. Ček, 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 čekaj. Je ovo crveno ili roze? Crveno. Došli smo do dijela da su bombone i ja već vidim roze. Precrveno, brat. Ali ovo ćemo da uzmemo i da izdvojimo samo roze. Koliko sam ja ovo volila kao klinac, brate, vili, gledajte koliko je to. Ovo je roze, definitivno.
Jel ga voće jogurt od maline? Ja koliko znam, brate, pašteta sa šunkom je sigurno unutra roze, tako da ćemo uzeti jednu nju, dijemo za kasnije. Brate, mili, pored toliko voće i povrće, gledajte ovo, molim vas, koliko svega ima. Jedino što ja vidim roze je ova brusnica suva i što mi deluje jako ukusno, uzet ćemo i ovu jednu brusnicu. Jednu ono cijelo pakovanje, ne kontam. Osjećam se kao kasirka, brate. Bože. Moraš prvo ono da ostaviš tamo, da? Evo reče ti žena, brate. Mene bi tačno izbacili da sam kasirka s posla, te da ono za jedan dan, brate. Gledajte ovo, iza mene sve je apsolutno roze. Mislim da ću ovdje ući. Šalim se, neću, znaće mi igračke. Idemo sada do kafića da, eto, popijemo nešto i da vidim da zapravo u kafićima ima nešto roze, jer ću baš da im tako tražim da li imate nešto roze kao najveća budala. Dobro veče. Jel imate neki napitak, bilo šta, samo da je roze? Dobro. Njoj je samo roze. Dobro rešeno. Meni kafu. Ne, stop. Stop, ne si roze napitak. Šta li ćemo sada dobiti, pitanje je. Hvala. Hvala. Gledajte koliko dobro izgleda, brate, ima ovdje nešto. Cijelo je roze. Ima svega, i jagode, i maline, ima svega, bukvalno, znaš koliko je ukusno. Moram sad da vam upalim malo blic da vidite. Lo, gledaj ovo. Predobro. Zaboravili smo najvažniju hranu, zaboravili smo roze krofne. Ja nisam baš neki ekspert u pravljanju krofna, tako da ćemo kupiti sada u Lidlu. Gle, kako su lepe, brate mili. Poši ti jednu. Suđimo ovo. Ovo nema veze. Mnogo sam gladna, ljudi, znači ja ću morati pre nego što krenemo. Gledajte ovo. Prelepo. Mogu sad da krenem, brate. Da idem. Ne dok ne pojedem. Došlo je vrijeme da djeci vratimo prsluk. Znači, ovo ne smete da je kažete. Ništa se nije desilo. Ako vidite neka djecu, ja nisam uzela prsluk, niko za ona. Kao da neće da gleda ona moj video. Ona prati svaki moj Nokito video. Gdje je ovo tačno bilo, Acu? Moramo tačno. Ja mislim da je bilo novom ili novom? Novom, sigurno. Bežimo sad dok ona nije došla iz škole. Svi proizvodi koji smo kupili i mislim da je vrijeme da ih testiramo. Bravo da ih testiramo, ono da jedem crko gladno, znači. Gledajte koliko je dobro, sve nekako rozi i lepo. Prvo bih hvala da vidim da li je ovaj sok zapravo u rozoj boji. To me strašno zanima, a ja mislim da jeste. Ovdje, da stiskam oko. Ali kako si planirala? Pa htjela sam sipom ovako. Šta radiš to? Pa izlazi, čuti. Je ovo roze? To je crveno. Nije vučena roze. Kako vučena roze? Bukvalno ima ukus maline, znači. Ovdje je fora bila s ovom fantom kao da pogodiš ukus fante. Jel vi verujete da ja tek sad probam? Ovo je bila fora pre pola godine. Čudan miris neki, brate mili. Ovo je malina. Ne. To ti je krmenadla. Ovaj jogurt pila sam od ananas i od breskve, čini mi se, čega već ima. Ali malinu nisam, jer ne gotivim toliko malinu, iskreno rečeno. Ovo je roze. Ovo je zapravo mnogo lepše od ove fante ovdje, majke mi moje. Idemo u brusnice. Nokio, ovo mnogo smrdi. Kako boje? Ovo je nešto između rozeg i crvenog. Pa i nije loše. Onako. Uuu, ovo miriše na grožđe. Na grožđe, ono je od jagode. Ima ukus lubenice. Majke mi. Švigo, ne možeš u kameru da mi daš. Nema, kako da krinđaš. Dok sam ja probala sve ovo, meni je umeđu vremenu stigla roze oprema. Cijel moj plavi setup će se pretvoriti u roze. To će biti predobro, ja mislim. Zato što svi znate da je meni sve plavo, svijetli plavo, bukvalno sve što može biti plavo, meni je plavo na kompjuteru. Mislim, na setupu. Marvel mi je ovo obezbedio, tako da kajmo zajedno to da vidimo i da pretvorimo moj setup. Gledajte ovo, molim vas. Gledajte koliko je dobro. Full cijel paket Marvo. Tu nam je i ovaj ljubičasti grip koji
koji će odgovarati ovom mom mišu. Doduše sad imam plavi grip, ali stavit ćemo ove ljubičasti, jer kao što vidite nema roze, ima narančasto i mi ljubičasto. I imam ovdje neki tajni poklon, ne znam šta ovo možda bude, čudno mi je što nema kutiju jer uvijek mi je sve stizalo. Gledaj ovo, gledaj koliko su smiješne, bukvalno me zanima da li sijaju. Ja ne mogu da verujem. Gledajte koliko je dobro. Ja ovo moram da sakrijemo Novketa, jer Novke ako ovo vidi, pravo Novke me snima. Neš pevati na ovome, da znaš. Idemo sad u najteži posao. Ljudi, konačno je gotovo moj rozi setup. Pogledajte kako ovo brutalno izgleda, znači dva miša koje svetle, tastatura, pre-cute znači. Ne gledajte ove kablove jer ipak je challenge 24 sata, tako da nemojte da me grdite nikako. Jedini problem nam je pozadina, a ja koristim ovaj wallpaper engine. Evo ga, gledajte koliko dobro pozadinu imam, ali moramo stavimo roze. P-I-N-K, da li ima nešto pink? Evo se neka kola. Volim mi malo da sedemo, da igramo nešto, pa da idemo napokon da jedemo. Ovaj set je inače idealan poklon za devojčice, sestri, devojci, čak i mami koja se bavi gamingom, ja i mislim da je pun pogodak. Imaćete link u opisu od ovog cijelog setupa, verujte mi, vrlo je povoljan, a dobiješ čak 4 stvari u njemu. Tastatura, slušalice, podloga koja stvarno prelepo izgleda i ovaj miš ovdje. Ponela sam sa sobom ovu fantu i ovaj jogurt jer zatrebat će mi uz moju, što ovo dođe, večeric? Skuvat ćemo, nemam pojma, 1-2 viršle, možda je bilo dobro 2, imamo i onu paštetu, bit će to dobra večera. Šta misliš, da će ova mala šerpica biti dovoljna? Evo, napunili smo vodu, stavljamo da se skuva. Me to rekla da se skuva, da provri. Ovdje nešto krči, brate. Pa krči zato što je voda kanula na šerpicu i onda ta voda sagoreva i onda pretvara u paru i onda... Šans. Niko ne zanima, ajmo dalje. Dok čekamo da se ove viršle skuvaju, mogli bismo da uzmemo jednu krišku ove paštete i dve viršle, to će biti solidno. Čekaj. Hleb nije roze, tako da možda uzmeš samo kašiku. Jo, jeste, opet sam zaboravila. Pa to, brate, uopšte nije dobro. Zašto sam se ja ponadala da ću jesti paštetu na hleb? Morate mi reći da ste ikada jeli paštetu ovako kao ja sada što ću da radim. Što se gadiš? Morate da mu vidite facu, ali... Znači, ne mogu da snijem, ja, meni je život težak, no... Ne, vajte, uzet ćemo još malo. Ovo je još malo, pa gotovo i moći ćemo da ubacimo ove naše dve viršlice. Gledajte koja para ide iz ovog, alo! Ajde uzet ću ovo, ima roze. Aj, jao, gledajte ovo, ovdje. Ako si, i treba. Dobro je. E, ostavit ćemo to da se onako, curi mi neka voda iz viršle. E, a najviše mrzim što u svakom videu mora da kažem da mi Novke dohvati tanjer. Evo ti, ti ćeš iz ovoga da jedeš. Pa ima ovdje jedna činija, sad sam to htjela da ti kažem. Vidi, možda bolje činija, a? Uzet ću vati stvarno ovo. Se se skuvale malene. E, znaš šta? Ovo je odlično. Ovo su najbolje viršlice ikada. Ajde, Beži tamo da se ova voda malo ohladi. Ja sad nemam ništa za njih. Uvijek jedem pavlaku, kečap, majonez. Šta sada jedem? Rozu pavlaku. Nju ćemo da uzemo da stavimo ovdje. Mi ćemo onu boju za hranu koristiti u narednih 17 videa dok je skroz ne istrošimo. Stavljamo boju koja nam je preostala u pavlaku. Ajde. To je to. E, ovo sigurno nikad niste jeli. Možda ste jeli šlagu boje ili nešto, ali ovo niste definitivno nikad jeli, brat. Ništa, ljudi, prijatno. Odlično. Ja ne mogu da jedem viršle bez nekog umatka.
Došlo je vrijeme da se napokon istuširam jer stvarno sam mnogo umorna i ne znam da ću prati kosu, možda to operem i sutra. Tu sam spremila ovaj rozni peškirić i neki preružan šorc, ali ja ništa nemam drugo u čemu ću spavati. Tako da ljudi, moram da upadne svetlo jer sigurno se neću kupati u mraku. Idem brzo ovo da završim. I nećete me gledati, nemojte se ušao s tom kamerom. Rekla sam nešto. Evo me, nova ja. Pogledaj ti za kako sam vezala kosu s ovim čudom jer niti imam rozu gumicu, ali stvarno ne volim da spavam sa puštenom kosom. Tako da ljudi, laku noć, nadam se da ste uživali u videu.